Ivan Jeftović rođen je 5. aprila 1972. godine u Beogradu. U horoskopu je Ovan. Odrastao je na Novom Beogradu, a već neko vreme je Vrčarac. Obožava da čita knjige različitih žanrova, da sluša što raznovrsniju muziku, uglavnom inostranu. Jeftović je u karijeri igrao u mnogim pozorištima. U Buhi, Narodnom pozorištu, Zvezdara teatru, Beogradskom dramskom, kao i u nekoliko zapaženih domaćih filmova. Šta je tebi gluma dala, a šta uzela? Pa, uzela mi je samo vreme, ali to nije uopšte ništa negativno, nego upravo pozitivno, da onaj dar koji sam dobio od Boga ispoznao, hvala Bogu, na vreme, a da pomoću tog dara delujem u tom vremenu najbolje što mogu i da dam sve od sebe, znači se potrudim toliko da mi bude, da budem koristan deci, prevashodno, pošto sam ja prvo dečji glumac, a onda i ljudima koji dolaze na klasično konvencionalno pozorište i alternativno i preko trupe i preko filma na kraju krajeva i radija, televizije manje. Are you talking to me? Ja sam to dugo odbijao kao mogućnost, zato što je moj otac profesor glume na Fakultetu dramskih umetnosti i onda je, pošto je nas trojica, tri brata, stariji Rastko je profesor srpskog u 5. gimnaziji, on je dobio Zmajeve nagrade, bio je uvek onako fantastičan u školi. A onda je familija tamo, ovaj srednji će 100% vidi kakav je kao crnpurost. On će 100% da ide na tu stranu i onda iz onog inata, ne znam, i u stvari ja sam kao klinac tamo u Novom Beogradu imao divan taj kao klinački život, ali mi dosta inata i bese to bilo u svakom smislu. A onda je spoznaje praktično posle poslednje generacija Jugoslovenske narodne armije i ne znam čime ću da se bavim, već je to vreme i očekivanje da se definiše šta će u životu da se bude. I u promišljenju sam shvatio da sam ja čovjek od akcije i da me uvek interesovalo i kad bi igrao futbol, basket ili kad bi ono, tenis ili bilo šta u kraju ili breakdance ili... Znači da me uvek ganjalo to da se iskazujem kroz neku vrstu dramske akcije, u stvari da su te neke običajne stvari za mene više od toga. I onda da je verovatno to. I kao, onda sam upoznao roditelje s tim i onako kao šok, što mi nismo ništa znali o tome. Kažem, pa zato što hoću sam da probam ovo i zauvek da to guram sam, ako upali sad iz keca, iz jednog pokuša, ako ne idem dalje, kao idem u rastanstvo da radim što. Eto. I ostade ti ipak u svojoj zemlji. To je super ispalo, da. Stvarno sam srećan zbog toga. Mi imamo problem sa onim što ja, na primjer, meni uvijek odbilo kada, kao, čim si ti baviš, prekad je ono, kad me nisu znali, a i neko sad kad me ne zna, što naravno nije problem, kao ja sam glumac, pa je reci nešto smešno. Znači glumac nije, znači ta, tu smo malo možda generalno malo usporeni, da shvatimo da glumac nije više samo reci nešto smešno. Nije ono što je pre 100 godina ili pre 50 godina u jugoslovenskom filmu bilo. A paralelno sa tim analogija je da i komedija, srpska komedija više ne mora da ima onaj oblik koji je imala pre 20-30 godina, nego treba da ima novi oblik. Znači, pojavili su se neki filmovi pre 5-6-7 godina koji su naznačili novi oblik srpske komedije, a nažalost to se nije iskristalisalo. Pazi ovako, namestiš usta kao da ćeš da kažeš o, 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 ne, suzi malo, suzi, o, o, to, ba, to, to. Onda repetiraš jezik. A? To, batice. I duneš pljuvačku. Bravo, Vato! Ko Siniša Mihajlović, ne prevaziđen car u ovoj disciplini. Dobro, ako smo završili s ovom pljuvačinom, hoćemo, a? Vidiš ono drvo tamo? Da, vidim. Šta hoćeš da ga pljunem odavde? Probaj da ga dohvatiš s ovim. Ako se u perspektivi, na primjer, bude izbacio taj socijalni moment više i poimanje i stalno pominjanje u stvari ratnih događaja i to, i ako se ono svakodnevno, zato što ne znam, okrenete novine, ja sa studentima
radim predstave samo na osnovu novinarske vesti. Znači ovde se fantastične, naučno-fantastično smešne stvari dešavaju svakodnevno, koje su operisane ovim stvarima. Prema tome, to je vezano za te kriterijume koji su slabi i nedefinisani, neopravdani i to će se valjda raščistiti i onda će film biti bolji i značajniji. Imaš mnogo obaveza. Kaži mi kako provodiš slobodno vreme, ukoliko ga uopšte imaš. Pa svaki trenutak, borim se za svaki trenutak da budem sa porodicom i da što kvalitetnije provedemo, dosta putujemo i po Beogradu i oko Beograda i u inostranstvo kad god možemo. I ovaj, to je to, mislim, ne ostaje nam mnogo vremena, čini mi se da su naše generacije, za razliku od naših roditelja, u stalnoj trci i šprintu da postignemo sve što treba. To nije lako u 21. milenijumu, ali ovaj, s druge strane i dobro, zato što brzo nešto saznajemo, učimo, napredujemo.